zapravo na početku, kad se tek uplovila u medijske vode, bila je kuma, ali se to toliko odomaćilo da sad kažemo kuma Milene i apsolutno svi znaju ko je kuma Milene. No što je interesantno je, gde god stanem, ja sam kuma. Da. Da li je to benzinska pumpa, da li je to trafika da kupim cigarete, da li je to... Mislim, juče sam išla kupim nešto, neku kozmetiku i onda sa dečkom se ispričala minut i on kaže, ništa kumo, kažete mi kad ulazite? Ja kažem, da li je ovo realno? Ozbiljno me ljudi poznaju, ali meni je drago zbog toga, zato što to više nije ono što smo pominjali, samo priča o Ani, zaštiti nje kao kume, već je otišlo daleko dalje, ljudi me obožavaju, znači ceo region, ja moram Bosance da pohvalim. Moje Bosance, onda zatim Hrvatska, vrlo sam iznenađena, toliko budno prate sve i toliko su ono tu, toliko jaka podrška, eto hvala jednima i drugima, svih ima iz bivše Juge, ja sam ono jugonostalgičar, ali generalno to je to, kuma je svugde. I svi pitaju i kumo kad ulaziš u reality, kad ulaziš, pa možemo da im damo neki odgovor, da li znaš odgovor? Ja ne znam, ja mislim da je produkcija to... postponovala, odnosno ostavila malo za kasnije. Evo, kao što vidimo, zakuvava se čorbica, krčka se lagano, sve ono što sam ja govorila obistinjuje se na kraju. Mislim, nažalost, stvarno, meni ove devojke žao, ali ajde, pričat ćemo o tome, tu temu ćeš ti otvoriti. Pa, sa tim sam i želeo da krenemo kada je, da kažemo, obrada svih ovih aktualnih tema, ono što je friška informacija, jer nije prošlo možda ni 24 sata, desio se moment, raskid, Zvezdan, Anđela, sad neki likuju, kažu da je karma učinila svoje, neki osuđuju Zvezdana, neki to gledaju ovako, razumno da radi. Koje je tvoje mišljenje, stav, razmišljaj na ovu temu? Evo ovako, upravo se desilo ono što sam ja predvidjela. Meni je Anđela žao. Zaista mi je žao. Žao mi je svake žene koja prolazi kroz to. Ne bih ja to rekla, karma is the bitch, pa sad kao devojci se vratilo, ali prosto tu se vraćamo na ono da ona nije imala nikakvo znanje, ono žensko, da je ona suviše mlada, da je ona jednostavno morala da prođe kroz ovo. Ona je morala da prođe kroz ovo kao i moja kuma u ostalom, kada smo svi govorili, malo nas je, ali odabranih, ženo, ostavi ga. Nikoga, to nije do njenog mozga dolazilo. Evo sad smo tu kod Anđele, gde će biti žena ostavi ga, gde ona to neće razumeti. S tim da je ona još u goroj situaciji što je bukvalno zatvorena iza četiri zida. Žao mi je. Zaista mi je žao. Vidim da je dobila i šamarčinu. To je ono što ne bih komentarisala. Ja bi njega istranžirala u šnicle. No, mislim da je on dovoljno žilav da ne bi mogo niko ni da ga obeduje, izrazit ću se kulturno. Nažalost, to je posle tog saznanja da zapravo njena veza više nije, da zapravo više nije u vezi, ona je zvezanje... Kako je ona zapravo saznala da više nisu u vezi tako što je on ju zvanično, da kažemo, kao ostavio i odmah uplovio u neki odnos sa Majom Marinković? Jer si očekivala to? Mi smo sve vreme negdje i komentarisali, spekulisalo se... Da li tu zaista postoje bilo kakve emocije ili si one samo super igraju ili šta je, međutim, prvo večer odmah rade sve što rade odrasli. Jeste, pa ja sam to znala, ja sam to govorila. Nije mi se na neki način verovalo, znaš. Negde bez obzira što imam prostor u medijima, što sam stalno tu, mislim da mi se na neki način nije verovalo u smislu kad sam ja rekla da je on postao ozbiljan reality igrač, mene iznenadio, a ja ni malo mutava žena nisam. Ja sam shvatila da on to dečko gura vrlo ozbiljno i evo ga dokaz, on to gura vrlo ozbiljno. Ja sam u ovom trenutku sigurna da će on ući u reality Zadruga 7, 100%. Znala sam da emocija tu nema i da je on samo tražio sebi na neki način odskočnu dasku, ani da ne govorim, a na njega apsolutno ne interesuje. Evo sad smo videli da je ona dobila malo podrške od Ace Bulića za Uskrs, tako da nešto je opet kao krenula, međutim opet stala. Mislim da će i njoj biti iznenađenje kada sazna šta se noćas desilo, a meni totalno nije. Ja sam samo bila zbunjena time da Maja Marinković je praktično, da kažem, džabe dobija lovu. Sedi u onom realitiju i ne radi ništa. Međutim, sada je konačno i ona uplovila u ovu priču, tako da ta sad se zakuvava. Pa zaista sad nije moment za naš ulazak. Ja mislim da oni to čuvaju za kraj. Da, zapravo sad ima više tih stvari koje se dešavaju. A ovaj moment kada je Anđela videla Zvezdana i Maju, ona njega
prvog je ona dva puta šutnula u međunožje i kako je rekla, najveća kazna ti je udarac u, ajde, mošnice direktno, ali on je tu pokazuje, onda čitam komentare šta ljudi pišu, da je on konačno, ali u bukvalnom smislu pokazuje svoju agresivnu stranu zato što je on nju izvratio, on nju ošamario tom prilikom. Znaš kako, ajde sad da budemo pošteni. Ja ne podržavam nasilje ni prema muškoj populaciji, uopšte ne podržavam nasilje, ne podnosim organski. Kako ne? Ali jedna žena koja prvo, ona je kao poučak. Yes. Zaista. Tanana, mršava jedna devojčica, šutnula ona njega iz svoje nemoći. Ne može da se poredi sa njegovim šamarom. Ne može. Ne može da se poredi, apsolutno. Neću u ovom trenutku štititi nju, ali bih je zaštitila kao jednu nemoćnu ženu, jer ja sam to prolazila u nekoj fazi svog života. Znaš, ti bi da se posvađaš, ti bi da kažeš, ti si povređen, ti umireš i onda šta možeš nego da šutneš ili da razbiješ neku šolju. Ne kažem da je ispravno, ali zaista mislim da je neuporedivo da je on to vrati, a pritom je zaista povredio. Zaista je povredio, mislim, tu nema razgovora. Znaš, Zvezdana, šta misliš, koji su njegovi krajnji dometi kada su ove vrste odnosa u pitanju? Će se tu zaustaviti na Maji? Neće, pa on će, sad će s Majom biti lom. Samo što je on naišao na minu, je nagazio. Maja je potpuni šiz. Kad su muškarci u pitanju, Maja će njega i tući, lemati, i grebati, i svašta. I grebati, jao, i svašta njega čeka od Maje. Meni je zaista drago. Ja sam pola noći... Možda će tu biti karma neka. Pa sigurno, sigurno. Pa da ti kažem, on je potpuno jedan čovjek bez emocija. Ne može meni niko da objasni, moram da se vratim na to, bio je dovoljno dugo u zatvoru, nije imao seksualne odnose, pa je preživeo, jel te. Ovde se čovjek onako razbuškario. Međutim, ja mu iskreno želim da mu Maja zabivri čorbu. Maja meni je ultra simpatična zato što je potpuno luda kad su muškarci u pitanju i mislim da ona zdrave pameti koliko god je šiznuta, ne bi ni ona u ovom trenutku se spanđala sa Zvezdom, ali mislim da je dosadno. Da. Pa, deli mi da, ništa se ne dešava. Ništa se ne dešava, apsolutno. I ne mislim da je on neki opet frajer njen kalibar, tako da je Maji sad, Bog zna kako, stalo do glavnića, jel te, moram da Nastin ga zovem u onom maniru. A mislim da je Maji ozbiljan challenge. Maja voli da kontrira drugim ženama. Maja obožava da bude glavna. Tako da sad ima dve iza sebe, kolona se niže, ja spavati neću, taman sam krenula da spavam i u neko doba jutro zvoni Instagram, zvone telefon i ja kažem šta se desilo, brzo se uključim, zaista sam zaspala i umrem od smeha, a ja sam ovo očekivala i ovom sam govorila i znači apsolutno mi je ovo kao dobar dan. Sad šta misliš, da li će Ana možda da se ljuti na Maju ili ostaje na tome da je glavni krivac, uzrok je, kako već, samo Anđela. Bez obzira što se taj sad niz nastavlja. Ono, kako kažu, da nije bila Anđela, bila bi druga Anđela, zapravo Maja ili kao već. Kakav će odnos imati Ana i Maja sada? Iskreno da ti kažem. Sad ćemo doći na onu priču koju sam isto na početku pominjala, zato što Ana pred ulazak u zadrugu nikada nije pljuvala Anđelu. Zaista, kad smo mi pričali, Anđela je bila nebitna. Anđela je bila tu, mogla je biti Simonida Puhalo, mogla je biti bilo koja. I Ana tu nju nije krivila. Međutim, sad ćemo doći u jednu čudnu situaciju. Ja očekujem da će tu biti lom i karambol, da ja gostujem svugde. Ja sam sigurna da će Ana sada podržati Anđelu, pokušati da je zaštiti. Zaista, veruj mi, evo živi bili pa videli na današnji dan. Ana ima strašan taj poriv da bude tu, kao što je bila za Alex, da bude tu kada je neko ugrožen. Mislim da će na neki način zasigurno likovati, ali da će kroz vreme, ako Zvezdan ostane sa Majom, konačno doći do udruživanja onog što je trebalo da se desi na početku, da se udruže Anđela i Ana i da smrve ovog propaliteta sa onim zaliscima do ramena, i to zadnjih, leđnjih. Tako da, bit će tu smeha i razonod. Zasigurno će podržati Malu, ne u ovom trenutku, ali kroz vreme, ako ostane s Majom, 100%. Pa dobro, i treba će sigurno Anđeli vremena malo i da se vrati u normalu i da skapira šta je se desilo, a znajući nju po ovome što sad radi u realitiju, čini mi se da će se ona bez obzira na sve boriti i dalje za tu ljubav. I ona će se boriti za svoju ljubav, samo ona nije svesna svoje nesvesti da se ona zaista bori samo za svoju ljubav, a ne za njihovu.
bit će tu ispada njenih, vidi se da je devojka počela lagano da gubi živci, to je vrlo ozbiljno. Pa sebi je povredila kad je razbila ono staklo, posekla ruku. Da, mislim, ja opet kažem, meni je žao kad su ženske te neke emocije u pitanju, ja zastupam prava žena. Opet kažem, nisam ni za nasilje, ali najmanje što je mučnica mogla u onom trenutku je da ga šutne. Pa sad, da li ga je šutnula ovdje ili onda, manje je bitno, ali meni je drago da konačno isplivava sve ono o čemu sam govorila, da je on zaista nasilnik. Možeš misliti šta bi on Anđeli uradio iza zatvorenih zidova na polju, u stanu, recimo, gde nema security i da nema kamera, možeš misliti. Nažalost, da. Ne znam da li si ispratila, apsolutno si ispratila i možda znaš bolje od mene detalje. Veliku pažnju je privukao razgovor Ane i Zvezdan, čak i naslov tako nešto glasio, grcali u suzama, opraštali se jedno od drugog, stavili tačku na sve, izviniti, ne izviniti, oprostiti, ja sam grešio, ti si grešila, svi smo. Kod hotela onaj razgovor koji su vodili, kako je tebi to izgledalo? Ja nisam mogla da gledam. Ja sam to nekoliko puta puštala, pa sam onda prekidala. Ja bi kad to pogledam ušla panu u raščeru, pala kao ono barenu kokošku. Ali bukvalno. Znači, stojim iza svake svoje reči, užasno me nervira. Hoćete li se aman više oprostiti? Hoćeš li se, ženo, aman više oprostiti od čoveka? Hoćeš li aman reći, bre, dečko, bre, nosi se, dođe, vola? Hoćeš li aman pokazati kroz što si prolazila, a ne samo verglati u prazno? Hoćeš li aman biti podrška ženama kao što nisi? Ja mislim da ona u ovom trenutku zaista nije ni svesna. Da nju gleda milionski auditorijum, ja to mogu da kažem, jednog dana će biti žao, znaš? Kada bude izašla i kada bude upratila, kad joj budem pokazala poruke koje dobijem svakodnevno i dalje, pun gas, užasno me nerviraju. O njemu ne bih, nemam šta da kažem. On i njegova čitava porodica i čitava taj prateći njegov orkestar, familijarni, kolateralno su ono, idioti bre, nema dalje. Ali za njega me ne čudi, on se oprašta. Mislim da se oprašta zato što je upozoren od produkcije, bio je izvađen. Čak šta više i šaputao Ivanu Marinkoviću nešto, pa štitio bubicu, ali definitivno se čulo da je upozoren, da se ne ponaša prema ni tako. Njih dvoje mi liče na, malo je reći španska, to bi bila trenutno indijska sapunjara. Indijska, da. Da. I to ona sa kosili najjeftinijim šamponom. Izvinjam se, ako sam nešto izreklamirala. Ma nema veze, nek nam pošalju par komada. Kada je on u pitanju, šta misliš, čega se najviše plaši kada je Ana u pitanju? Je li to ono što sve vreme čekamo i što smo zapravo njenog ulaska svi čekali da ona progovori? Pa žena nije progovorila. Žena nije progovorila. Ovo što ona tu mlati praznu slamu, mislim, to je bukvalno mlaćenje prazne slame. I ono, opet vraćamo se na priču kodeksa, imam kodekse. Znači, znaš kad je moja mama, ne znam da li moja mama sad u ovom trenutku gleda, koja Anu voli, koja Anu poznaje tolike godine, ja dolazim kući i ona kaže, šta ti ideš i pričaš tamo? A ona samo viče, Zvezdana. Znači, moja mama je počela da imitira, koja je obožava. Šta hoću da kažem? Uopšte nije u misiji, uopšte nije on point, znači na zadatku. Sada vidi, tek će da udare na Anu, ukoliko se desi ono što ja predviđam, a ja Anu jako dobro poznajem, da se ona sliže s Anđelom, i onda će tek biti osuda javnosti. Aha, do juče si je pljuvala, a sad si dobra. A Ana izigrava nekog misionara. Ja, majke moje, kad izađe, ja ću se definitivno raspitati kako može da ode u Afriku, bar da štiti tamo neku decu, ono nezbrinutu, a ne da mrsi, da ne kažem šta, s ovim gilipterom u realitiju i da vas svet gleda, dok ja ovde pričam jedno te jedno o zlostavljanju žena. Ne znam šta ti kažem, užasno mi je, to je mlaka voda, pazi, njih dvoje romantike. Opraštaju se, od čega se vi opraštate? Pa vi ste se oprostili pre x meseci. Mislim da su tu generalno gledalci možda zbunjeni, oni koji to prate, a nisu ni na jednoj ni na drugoj strani, kao šta se dešava, da li je istina svo ovo nasilje koje je ona spominjala da je bilo, da li je istina sve ovo što on priča protiv nje, sve ono što je iznosio, ili je istina ovo treće da oni sa, bar izgledam s njim, da sa previše emocija se opraštaju jedno od drugo. Jel ne ide sve to skupa? Znaš kako, ja sam sigurna da je Anu užasno ispogađalo, video si do kraja, se desila i Slavica, i o tome sam pričala, da je ona pozdravljala i ne pozdravljala. Znači, Ana potpuno unutra nema pravu sliku dešavanja.
vrlo je meka, mislim da joj nikako, nema snagu za borbu sa njim. A ja bi s njim borbu završila. Šta se ti ženo tangira, što on priča, si kockarka, narkomanka, tabletomanka, on je za nju svašta ispričao. Jeste. Do duše, evo, nije rekao da je prostitutka, mada je pominjao da je ona sa Acom Bulićem i pet nekih prostitutki išla koja kuda, što je suluda priča. Neću pričati o Aci, kogod je mogao da ga vidi i proprati, video je da je čovjek gospodin, pa ne može biti s polja bata, iznutra vata, mislim, to nema šta. Kao što vidimo ovog Lignjoslava koji je Lignjosav s polja, a iznutra. Ne znam šta da kažem. Sve mi je onako baš fuj, iskreno da bude. A kako gledaš na jednu lepu ljubavnu priču, tako izgleda, kako ga zoveš, ti ćeš ga tako nazvati, njegov tata, Moka, uplovio u emotivnu vezu, ima devojku, predstavio javnosti, čak su stigli i do... To mi je bio valjda prvi susret, Moka je otišao kod bivše supruge Slavice, streljali su se ugrubo posle 30 godina, oni devojka su je posjetili tamo, odneli, kako je rekla njegova izabranica, potrepštine, lekove, sve što je. Kako ti izgleda cela ta priča? Pa cela ta priča je toliko slatka. Tatko bez patke nije naučio jednu stvar u 80-im svojim ranim. Ja ne znam kako je ta spisateljica, operska pevačica, nemam ništa protiv žene zaista. Ja sam, negde su me pitali šta imam da je poručim, izjavila sam i moje saučešće. Jer živeti ili se zabavljati s Mokom Slavnićem, ja se nadam da će neko konačno da isfinansira, ako ništa, ono njegov osmeh. Za početak. Drugo, za ženu sam rekla sve je boje lepo stoje, jer pošto se pojavila kao nekakav kanarinac za malo sela Moki u krilo, ja sam bila šoknuta. Nisam ni znala da žena postoji. Smeji se, Ivane. Zato me zoveš da se smijela. Ali iskreno da budem, rekla sam čak da je afganistanski papagaj, pa ja ni ne znam da li Afganistanci imaju papagaje. Ali da ti kažem nešto. Znaš što je fenomenalno? Ja verujem da postoji ljubav na prvi pogled. Ja je nisam doživela, možda i jesam sad u nekoj priči, nešto kao nešto se brzo desilo, ali ovoliko brzo da se oni spanđaju, da oni žive zajedno, da je ona spisateljica, operska pevačica i da je već u medijima. Čak su me novinari pitali šta kažem na to što me ona imitira. Pa ne možeš ti mene da imitira žena. Ti moraš da se s tim rodiš, ili imaš taj personaliti, ili imaš taj stav, ili ga nemaš. A možda imate taj isti X-faktor neki. Pa da, pa 100% imamo X-faktor, ja ću samo otići kod nje na edukaciju za oblačenje. Čula sam samo, nisam puno gledala, da je ona zaista, kad je Moka počeo da me pljuje, ona ga je zaustavljala, na tome joj hvala, mada stvar je kasno rešena, kasno se pojavila u tom životu, jer on je mene toliko već da prostiš i znapušavao, da više nema dalje. Tako da njena papagaj kombinacija odavno to neće spasiti. Ja se izvinjavam, ali ovo je zaista od srca, ovo sam ja. Mislim, ovo je smešno. Kakve vi lekove nosite, Slavici, ženi koja je u domu? Pa koji je to dom u Srbiji, u Beogradu? Sad će stvarno da se povuče još tema domova, ne bih da se to desi, da tamo je neko bez lekova. Pošto su govorili da Ana zadržala, čuj, molim te recept. Pa kakve bre recepte? To bi bilo kao da si ti, ne do Bog, u bolnici, ja ti donosim aspirine, pošto si ti u kliničkom centru Srbije, moš misli, nemaš tretman. To je nebuloza. Oni koriste tu mučenu ženu. Čuju, on se posle 30 godina, tatko bez patke, spanđao sa svojom bivšom bakuticom, kontejner brigadom, pošto sad sam se okrenula i protiv nje, zato što se ona okrenula protiv svih nas. E, onda smo dobili afganistanskog papagaja, sudiju koja joj samo fali ona klapa, znaš, da mlatara s tim. Tako da pišični su. Da, meni je lepo što je ona podržala, ono kao ženska strana, ono da zaustavi to. Ali da, mislim da će pravo kada kaže da prekasno, nažalost, mu se desilo u životu. Možda bi drugačiju sliku on plasirao i o sebi i o drugim. Prekasno, prekasno je pravo da ti kažem, ja dok sam želala da se spanđem s tatkom bez patke, on nije imao, da ne kažem, testi se da se pojavi tu negde i da se sa mnom konfrontira javno na televiziji. Ali ja sam bila ubeđena da smo se mi upoznali lično i personalno, da bi ga ja oborila.
u 16-tercu, onako klizeći u noge, ako on zna, inače je bio košarkaš, pa valjda zna nešto i o futbalu. Bukvalno ili figurativno? Pa figurativno, on kod mene kad bi video uživo, on bi pomrtav. I onda bi se razmislio oko onog punjenja oli ili ne. I mislim da operska pevačica, spisateljica, afganistanska papagajka ne bi imala šansu pored mene. Znači, ja bi bila njegova nova supruga. I zamisli tog loma. Onda bi nas produkcije pozvala mene i mog nesuđenog dečka, tatka bez patke, zasigurno u Belu kuću. Pa ja mislim, da, mislim da ste vi imali vaš reality, ne sa njima. Odvojeno neka. Pa, znaš šta? Na ono Rajsko ostrovo, znaš? Na Rajsko ostrovo vas dvoje. Vidi, pa za nas je Rajska vasiona. Nama ne bi bilo kraja. Ko zna, znaš kako kaže, ako su dvoje ljudi suđeni jednom drugom, kad tad će se spojiti? Razmisli o tome. Znaš kako, ja ću razmisliti svakako, ja sam tu i čekam. Pošto su me, čak me on nazvao babom. Možeš misliti, on mene zove babom. To od Milošta? Pa, verovatno od Milošta, on mi tepa. Ja sam danas na pruge, tatko, jebi ga, I'm sorry. Mnogo mi je žao što ovaj gore režiser nas nije spojio, ali možda se to desi jednog dana u Beloj kući. Mislim da bi njegov sinak bio zaista, a zamisli ovu kombinaciju. Ja i tatko u šemi uđemo u Belu kuću. Zveki padne mrtav, pošto sam mu ja buduća maćeha. Pošto je njegov tatko bez patke govorio da Zvezdan voli da zbari te maćehe, zamisli na kraju Zveki i ja u kombinaciji.